Tako da... Petulino? Najčešće... To? Tektonski, poremećenja. Biološkog instituta koji ulove to, koji uzimaju ikru i to, onda vraćaju na isto mesto od ono što je, od te, da kažemo, to klana, od te porodice, od te... Jel' šta radite ovom deki? Što? Deki, brate, on se ne menja, šta ti je? Ej, mučatu i Borana. Rukovodeći organi. Pa jeste, gde mi je šef? Gde mi je šef? Šef se veni se vidi. A, i njega da sikam. Ako može, jezero. Mi za sadako. Vi ga stavite tamo. Ajde, mi ako možemo, mi ako. Vidi koliko potom. Osjećam se kao sveštaju. Ajde. On ume da ukroti životinje, znači u jednoj prilici kada je neki seljak orao njivu neki seljak i došao medved pojeo mu jednog vola, nije on mogao da produži da radi, tako da se požalio kod Svetog Nauma. Željka! Uvačena si, uvačena si. Svi isto uvačeni. Jesmo li? Če budete na grupu. Fić. Ja se pomeram, mislim, slikaš. Nije pravo. Ide tamo, što je 5 sekundi. I pritisaš kraj. On sam meri 5 sekundi, gore. Meri mi vreme. Ti me slikaj tvojih 5 sekundi. Dobro. Ajde. Da počnem? Može. 5. Kraj. Ajde, sad ga pošto. Što je dobro? Znaš, 37. Ono pravi. Usporaš li me. Lepo. Nego to nisam trebala usta ovako. Moram da... Dođi tada ti između, da vidim. Ovo je stvarno pogledaj. Stvarno pogledaj. Dođi tada. Ovo je stvarno stvarno. Stavimo 20%. Podigni ruku desno, Miloš. To. To. Može.
Gledaj u stranu tamo. Ne, ajde, kad smo završili. Imamo puno Friške, hajde imamo da obavimo nešto što imamo da obavimo, pa da idemo da li vidi ovaj svetionik. Ne znam, put do njega. Imamo pali seća. Dođe, slikamo neke ovo snove. Može? Može, ajde. Šefoni, znači on. Šefoni. Ne, ja snimam video. Ne, sliku. Košarka, odbojka, sve. Ali nije mi nešto normalno da na ovakve dvije tišine će, ajde ovdje obuče, i sam ti to da prihvatiš da tako obuče, da si ideš malo da pogledaš, da gledaš, ali da se kupa, da skače, da se bere, da bi ona zaprtala ono zvuče, ovaj zapracovalo. Dobrodošli u Ohrid. Gracias.
cijelo sedi, nije neke ovo je. Pogleda lepo. Šeje sve če razli. Znači šta radimo? Idemo za jedno, rađemo se ovdje i onda odavde taksim idemo na večer od toga. Dobro, ok. Učinu da kuliramo i odmaramo do... Mi smo otišli čak gore, brate, slatki, i vraćamo se nazad. 125, brate, da smo to jeba. Ja da, da. Mi smo na potenje, naše potenje, bro. Da, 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 da. Sve ludaci. Sve ludaci. Imamo pogled na... Nešto. Šta si slikao za ovdje uhvatio duši? Evo, ovo je bilo prova. Kako prodaje magnete? Sve? Da. Šta kad bi bio krevet neki da ležim? Sada napišem mačka prodaje magnete, a? Mačak, mačak, nije mačak. Pa pored mačak. Tebe nisam mogu da spavam. Rundaj, ali... Rendišeš, krčeš. To je školjka. Novo fiće i stari fiće. Fićko. Fantazija, ubavim. Ja vidite kada idemo ovo molice, kada kad god da stignemo, kaže do autobusa, kaže Ivana Žujić, kaže ja je uvek za to. Mislim, nema šta da pogrešiš. A ovdje i pošli. Thank you.
Ti živo? Ajde. Pa neće da mu palite slike. Molim vas pogled. Da to ima. Sad vidi. Pa si naslikao ili snimam? Na, snimam. Eto. Početak Skoplja. Snimamo, snimamo. Evo autobus. Niš. Treba malo i da obnove. Pa šta ima kurac to je obnavaju? Pa malo. Ne znam šta ovdje bila, ne znam svi kako izgledao. Pa pred. Slikaj, slikaj, sad sad. Kači to posle nekako. Šta? Kad dođiš kući. Gdje je otišao? Gdje? Gdje ne može da radi. Gdje je otišao? Ma ta drugi.
Ej, čovječ. Aj, Šermar. Aj, Šermar. Ama, pisa. Vornja, pisa. Sad se sporavi ljudi, će mi se snimi kredat. Ajde! Sada pisimo ono, hajde ovdje to evo. Dobri. Ja mislim da mi je ovo ovaj možda neki malo za... Malo ja da se vidim. Može kako hoćeš. Da ga zagrli. E, može kako hoćeš. Vidi
tako se uspada. Ako nije odmah briše. Ojoj, nel kanal.